Pa sigurno da sam zadovoljan posle ove utakmice, da je to, da je moja ekipa odigrala 100% ono što sam ja očekivao i što smo rekli pre utakmice, ali mi moramo da brzo zaboravimo tu utakmicu, jer kao što ste rekli, u sredu igramo sa Monakom na strani, gde mora da odigramo opet isto tako dobro da ako bi htjeli da pobedi. Pa ne, ja sam to rekao i posle konferencije, na konferenciji za štampu, da čestitao sam igračima, ja nemam stvarno ni jednu zamerku, tako da ne mogu ništa da kažem loš, da li nešto bilo. Hajde, možemo da nađemo uvek nešto, treneri nađu. To je bio skok u napadu u budućnosti, gde smo mogli malo bolje da gradimo koš i da iskontrolišemo to. No dobro, sigurno da je što se tiče psihologije tima, kad pobediš na strani i pobediš jedan takav derbi, da to ide nama u pozitivnom smislu, tako da mi samo možemo da dobijemo pozitivne stvari od tog derbija u ovom trenutku, a s druge strane, ja uvek to kažem, ekipa teže da se iskontroliše kad su velike pobjede nego kad se izgubi. Nema, ja sam i rekao i sad na sve, odmah smo sad gledali i ovaj sastanak smo održali za Monako. Čestitali smo posle utakmice, nasmijali se, nismo slavili, nego svi smo bili radosni, ali evo danas takav nam je posao, mi smo profesionalci, moramo pripremamo sledeću utakmicu. Oni imaju dve pobjede i dve izgubljene utakmice u francuskom prvenstvu, sa jednom pobjedom u Eurokupu. Sigurno da je jedna ekipa koja je nepredvidljiva, ima dosta igrača koji mogu da odigraju i u tranziciji 1 na 1, dosta hoće da igraju i u kontranapadu. Na polovini terena to je ekipa koja igra relativno prosto, nema nema mnogo napada i prozivanje napada kao što neki treneri imaju po 20-30 napada, ali generalno znaju šta hoće da rade na terenu i da iskoriste 100% igrača koji su im u timu. Ja sam rekao to igračima da moramo, ako hoćemo da dobijemo Monako, da moramo da imamo koncentraciju za 40 minuta i da kontrolišemo ekipu. To je na svim utakmicama, jer i Eurocup, to sve jake ekipe koje, ako se opustiš malo, sigurno da ćemo imati problema. Moramo da zaboravimo budućnost i da sad od ovog treninga da se spremamo za Monako. Mnogo mu je bolje, tako da on je spreman za tu utakmicu. Bio je sa nama. Bio je sa nama u Podgorici. Dobro trenira, to ide sve po planu, sad vidjet ćemo kad će biti u 12.